Detinjstvo mi upleteno u trsku na Dunavcu, pa šušti prošlo smehom i ljuljanjem u čamcu. A skrivena u trsci što šušti, dečija sreća treperi ori i koliba zaklon dok pljušti, kad duva radost izbori. Nema te sile nigde da ovu suzu skrije, jer živi Dunavac u meni i trska sreću šušti, a svako se dete i sad u sećanju mome smije, dok u kolibu beži od kiše što pljušti. Volim te, Dunave moj, mirisni, duboki, plavi. Volim kad se izliješ i rušiš sve pred sobom. Volim kad se povučeš i smrad se odasvud javi. Svo mi detinjstvo moje ko s majkom vezano s tobom. Volim ti, Dunavac tvoj, što meni si ga dao. I mlade trske zelene što šušte sve do zrenja. Najlepše trenutke moje od mene ti si krao. Sve dok si dečijih tajni, svađa i pomirenja. To je pesma iz moje prve zbirke pesama Trska na Dunavcu. Stojanka Kovačević, poštovani gledalci, moja i vaša gošća, gošća jutarnjeg programa. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Talentovani Hvala. Ste, pišete pesme, ali ste talentovani još za nešto. Pričat ćemo o bilju, vi ste travarka, pre svega sebi ste pomogli, ali ste pomogli i mnogim drugim ljudima. Kažite mi, zašto su ljudi u neverici? Eto, bili ste 4 godine i na pijaci u Inđiji i ljudi vam nešto ne veruju. Zašto? Pa ljudi najviše veruju još uvijek u doktora, u lečenje, zvaničnom medicinom, što je i razumljivo. Sama sam bila u teškoj situaciji davno, 94. godine, i bila sam u paničnom strahu i osvestila sam se tek posle operacije tumora jajnika. Od tada kreće moje verovanje. Ni ja do tad nisam verovala, normalno pili su se čajevi, ali verovanje počne kad čovjek izgubi nadu, kad se uplaši za sebe, kad se uplaši za svoj život. Posle operacije uzela sam literaturu od lekovitog bilja, sve što sam imala, studirala i počela da se sve više udubljujem u to i izlečila sam sebe. Ja sam živi primjer da se može lekovitim biljem izlečiti najteže oboljenje. Studio miriše, sa ovo što ste vi donijeli, ovo jako lepo miriši. Evo, recite mi, pre svega da kažemo da 20 godina jeste, znači od 94. ide se to. I sakupljate bilje, vi ste na Banstolu. Ja sam posao napustila sekretara škole posle 4 godine, to kad sam za sebe se borila. I od tada, bukvalno zvanično, sam travar. Beremo bilje po Fruškoj gori, najčistije, najlepše što može biti u prirodi. Mislim, to se vidi. U mojim mešavinama se vidi. Narod vidi da je to lepo i dobro. Ali još uvijek u narodu postoji strah. Mislim, kad mi neko kaže ima li tu neka otrovna trava. Ja recimo kao travar, ja sve to razumijem, ali kao travar uopšte ne koristim to otrovno, lekovito bilje. Postoje ljudi, ja se divim tim ljudima, tu je potrebna velika hrabrost. Ja sam hrabra toliko da uberem sve ono što je lekovito i pravim već svoje samostalne mešavine. I sve ste to isprobali na sebi, na vašu suprugu. Pa naravno, eto, vidite, videli ste ga u stvari. Živ je zdrav. Preživeo je sve. Malo ste se i našalili pa, na tu temu. Pa, rekli ste, šalim se, da, jedni naravno. Se ne jave, a drugi se... Kogod je kupio lekove, od mene uglavnom se poslije ne javi. Ili je izlečen, ili ne daj Bože. Evo konkretno to što ste uzeli. Šta primate? Čaj za cirkulaciju. Recimo, dobro, to su divne mešavine koje se upotrebljavaju kad ima čovjek hladne ruke i noge. Jedno glavobolje, recimo, česte, kad se leči kičma, kad se leče tako živčane neke tegobe. Čaju koji u svome sastavu ima bilje koje smiruje, ali koje i potiče cirkulaciju. A ko pravi sastav svega toga? Vi? Ja. Da? Osnova je majčina dušica. Do duše tu sad ima i vranilo koja može da je zameni, ali biljka koju ja jako cenim i volim. Stari travari su verovali da ona vraća izgubljenu energiju. Pa ja imam običaj da kažem, ako je nekad važila za takvu biljku, zašto ne bi važila i sada? I pošto je mi u kući kao čaj za uživanje koristimo, znači provereno je njeno dejstvo. Tu onda ima rastavića ili preslice, zavisi ko kako zove, žalfija, brezov list, smreka. Sve što je potrebno što za cirkulaciju. Za koje imaju viška kilograma. Da, to je jedna divna mešavina. Ljudi u početku ne veruju, ali
kad neko uzme samo jedan čaj, pa smrša 4 kg, to traje 20, 22, 3, 25 dana. Ja recimo 4,5 kg, ali mnogi uglavnom 6 kg. Onda to ide, krene jedno za drugim. Tu ima uglavnom medunika ili filipendula, ruzmarin, rastavić, maslačak je vrlo bitan. I onda ovo su druge trave koje čiste organizam. Međutim, to nije čaj koji tera na pražnjenje creva. Znači, za to postoji jedna sasvim drugačija mešavina i ona se tu nalazi. Ovo je čaj koji uređuje metabolizam. Znači, promet materija u organizmu da bude malo bolji. Osoba koja ga pije osjeća se smireno, staloženo. Čaj stvara osjećaj sitosti. A znači, to je najvažnije. Dobro, pored čajeva pravite ulje, masti, da, tinkture, bilje u alkoholu. Razne. Da, da, to su razne. A zašto tinkture vlada najviše interesovanja? Pa recimo, ja od svih tintura najviše prodam glog za smirenje i za kod zakrečenja krvnih sudova i valerijanu. To ona je najpoznatija za smirenje i nju dajem zajedno sa čajem, recimo kad liječim strahove, toga puno ima, stresove, nesanice, to je divno. Onda pravim razne tinkture kod liječenja kožnih bolesti, kantarion, ruzmarin, rastavić kod osipa koji svrbe i peku, tinkturu od imele za regulisanje pritiska i tako za svašta nešto. Najviše cenim, na primjer, kantarion ulje. Mislim, to je ulje koje obožavam. Ja ga volim zato što je ono i hajdučka trava, ja tvrdim da su mene spasili kad sam ja imala taj najteži problem, kad sam imala moždani udar 2011. Ali tu su bile još i tinkture. Čaj sam prva sama sebi napravila za moždani udar i rekla, molim te, Bože, pomozi mi. Mislim, čovjek je očajan kad vidi to lice i doktor kaže, niko vam ne garantuje da će vam se lice vratiti. To je strašno. To je strašno. E onda sam uporno 2 mjeseca pila čajeve. Najveći problem sam imala u oku. Oko mi je bilo skroz otvoreno i onda kapak nije oba oka su drugačije. Dobro, i sve se to vratilo na svoje mjesto. I kada ste došli na kontrolu kod doktora? Nisam posle više nikad otišla. Niste išli kontrolu, da vas vidi da ste se sami izlečili. Ništa, nisam ni kazala da se ja bavim lečenjem lekovitim biljem. Rekli su kineska akupunktura. Ja nisam kineskinja, ja se lečim našom srpskom alternativom, lečenje lekovitim biljem i evo mene. Mislim, ja sam očit primjer. Tako je. Ispričajte mi, kada je gospođa došla na pijacu i tražila za svog supruga koji ima karcinom, koji je već u poodmalakom stanju, šta ste joj rekli? Ja prvo ljudima kažem, izlečiti se može samo onaj ko veruje. Prvo u Boga. Ako ne veruješ, Bog ti je dao život, on je jedini gospodar. Moraš da se moliš i da koristiš ono što uzmeš od prirodnih preparata. Ne možeš uzeti čaj i kazati, pa imam ga već 2 mjeseca. Čaj traje toliko koliko traje. Za lečenje karcinoma čaj se pije čak 6 kašika dnevno, do 2 litre vode. Koristi se ako je potrebno, recimo, izlečila sam, to mi se pohvalili za karcinom debelog creva. Tu obavezno išlo i kantarion ulje i preporučim sirup i tu ga imam. Za jačanje imuniteta protiv malokrvnosti koji stvarno za 20 dana poboljša krvnu sliku, nivo gvožđa se poveća, osoba je sasvim drugačija, dobije volju za životom i onda borba traje dalje. Znači, ja u startu kad mi neko dođe na pijacu, ja mu sve predložim, dam, poslije toga niko se nekad se ne javi, a nekad se javi, zahvali se, preporuči drugome i to tako ide. Uglavnom tako i radim, na preporuku od jednih drugima. Ne reklamiram dobro, se. Gledalci mogu da podsjete i vašu da. Facebook stranicu ili tako u kojoj imate. Stojanka Kovačević, Travar. Vrlo uspešno lečite ženske bolesti, sterilitet. Tu sam posebno ponosna, iskreno da kažem. Imam i to ljudi koji, 4 osobe, 15 godina nisu imali dece i već u godinama posle mojih čajeva su dobili decu. Kad sam odavde, 2000. sam prodala ovdje čajeve pa sam otišla u Bosnu. Tamo sam bila 9 godina. Kad sam se vratila, bilo je iznenađenje. 2 ženice su uzele moje čajeve i obe su rodile poslije čajeva. To su bila ta moja prva iskustva. U stvari, to je prvo što sam napravila za to. To je neverovatna sreća. A kako pravite smeso, recimo, za cirkulaciju? Kako sami određujete koliko će čega ići ovdje? Na osnovu nekog svog iskustva? Prvo sam išla kroz literaturu. Najviše cenim ono bilje koje više travara koristi. Znači, kad jednostavno čovjek ima u svojoj glavi taj jedan sklop, kad uđeš u to, tu si. Koje su ovdje biljke, piše kako se primenjuje. Jeste, kako se koristi, koji čaj. Ne pišem ja recepture, a to je tajna.
to je tajna. Svoje znanje čuvaš za sebe. Svoje znanje pretačem trenutno u knjigu o lečenju lekovitim biljem. I to... Šta još lečimo? Evo da kažemo da je to, znači, sterilitet, bolesti živaca. Sve bolesti želuca. Znači tu imamo čir, imamo gastritis, žgaravicu, to je povećanje kiseline. Bubrega. Taj trenutno, žgaravica, povećanje želudačne kiseline. Čaj je divan, izuzetno je gorak, ali za 7 dana sve te gobe nestaju. U pitanju su za bubrege, i sve... hemoroide, glavobolje, astma, reuma, prostata, kožne divno bolesti. Divno je bilo iznenađenje za astmu. Recimo, ljudi su u Indiji na pijaci kupili od mene 4 čaja za astmu. Prvo 2, pa onda opet 2 i došli su posle 4 mjeseca. Kaže, mislim, žena je baš plakala. Ja sam došla da vam se zahvalim. Kaže, dete koje ima 14 godina, prvi put se naspavalo u svom životu. Jer se gušio, od kad se rodio, lečili smo astmu. Sad je neverovatno samo 4 čaja da je popio, ali posle toga nisu me kontaktirali, nego drugi po preporuci. Znači, to je divno jedno iskustvo. Ja gledam se i gospođu koja je isto čula po preporuci, jeste, gospodin izlečen, jeste, i da kupi. Ja čak nisam ni znala, ni ne znam ni danas ko je uzeo čajevi, su pravila sam čajeve na pijaci, molim vas napravite mi za karcinom prostate, ja sam napravila, to su bila 4 čaja i posle toga se više nismo čuli, ali me žena, to je u Novom Sadu bilo, iz Kraljeva nazvala i jednostavno je tražila za njeno dete da napravim i tako. Tako radim po preporuci i uvijek sve sveže. To je, mislim, to je najvažnije, sve bilje samo mi beremo, najčistije, najbolje, najlepše, vidi se. Mislim, suvišan je svaki razgovor ako to može da se vidi. Kažite mi, Vlada i Neverica, zato što su ljudi prethodno kupovali i davali silan novac i nisu postigli uspeh. Tako je. Ja ne verujem one da će me izlečiti nešto iz srca Amazona. Ja mislim, svakoga cenim i poštujem, ali ja imam svoje uverenje. Ono što ja uberem svojom rukom, za vas je najbolji lijek ako ga vi sebi pripremite. Ako ne znate, imate mene da vam pomognem ili evo da ja to uradim. Sad mi treba to. Ja sam u stanju ne spavat, napravit ću sve. Mislim, najbolji je lijek ako se radi tako. Nije uredno nešto držati 2-3 godine i prodavati to narodu. Nažalost. Mislim, kad se kupi nekad nešto pa se vidi u onoj vrećici neprepoznatljivo. Moju svaku biljku kad protrljaš, ona ima svoj miris, boju. To je, mislim... Evo, ceo studio miriši na ovo lepo bilje. Da. Znači, sve se bere na Fruškoj gori, ili sve tako? Sve se bere u čistoj prirodi. Mora se ispoštovati da je daleko od naseljenog mesta. Ni slučajno kraj puta. Ljudi misle zbog prašine, zbog izduvnih gasova, zbog svega drugoga što se tu nalazi. Mislim, bere se posle kiše, ali kad je opet suvo, apsolutno, od 10 do 2, 3 popodne, malo jeste to teško. Mislim, najviše eteričnih ulja u bilju ima oko podne, normalno, kad je najtoplije. Mi se trudimo da sve ispoštujemo. Kad nisam donela bilje, to mi je propust, ali to ćemo drugi put. Jer ja bilje vežem u male snopiće, u male kitice, tako veličine, da to bude idealno sušenje, da što pre prostruji topao vazduh na promaj, pošto imamo veliku terasu 10x4, služi samo za to, i zatvoren prostor 8x4 koji služi samo za to. Pa to je raj kad se uđe, kad se vidi unutra, kogu dođe, zaspao bi od smiruje, bilje smiruje i pravim isto divne kupke za opuštanje, za smirenje. Što se tiče čajeva za štitnu žlijezdu, imala sam jako mnogo ljudi koji, već je to bilo beznadežno, pred operaciju. 2 čaja koja se piju, 1 kupka tu ide u kantarion ulje ili mažuran ulje. To su neverovatni efekti. Sad sam uzela nešto drugo. Mažuran ulje, to sam pravila, imam ženicu u Indiji, ima 42 godine, već je 3 godine izlečena. Ona jeste išla kod doktora, naravno. I u sve to koristila moje čajeve. I tad sam prvi put i napravila mažuran ulje za nju. Imala je karcinom limfnih žlijezda. Eno je živa i dan danas. Jel pravite nešto novo? Jel smišljate neke nove čajeve, trave? Ja, sve što mi neko traži, a ja ne znam, ja to potražim normalno. Skoro sam pravila isto. Nisam pravila godinama. Narod traži kad ima problem za fistulu, na primjer. Nisam pravila od možda 2006. Niko nije tražio. Ali eto, ja se uvijek, spremna sam bilje, imam sve. Htjela sam da pohvalim kamilicu ulje, izuzetno nešto za negu koži, za ne izgledam ja džaba ovako sa 55 godina, je li tako? Uh-huh. Onda imam divno jedno ulje protiv celulita.
i koji uklanja strije i to je isto slučajno otkriveno. Ženica je masirala celulitom zahvaćene delove, masirala je noge i onda je masirala stomak gde je imala strije i strije su nestale. Mislim, šta da kažem. Sve čajeve koje ovde imamo, sve ste vi i suprug pili i da. Sve je provereno da se gledalci... Pa, tolike godine 20 radimo. 20 godina. Jeste, to je ipak jedno veliko iskustvo. Nema vas po pijacama, nema vas nigde, bili ste, to nije nešto urodilo plodom, znači svi mogu da vas nađu putem Fejsa i da dođu lično. Jeste da dođu lično kući, mogu me kontaktirati, eto, brojeve telefona. Recite jedan telefon. 064 053 4290, a može i ovaj 069 553 4290. Cene? Cena? Pa, jedna vrećica čaja je 500 dinara. Svaki pojedinačni preparat je toliko, ali kad se leči reuma, tu idu automatski čaj za reumatizam, čaj za smirenje, kupka, tinktura, ulje i mast. To je 3000 dinara. Kad god šaljem nekome poštom, ja obavezno na poklon pošaljem još jednu mast, tinkturu ili ga pitam ima li još neki zdravstveni problem, pošaljem čaj na poklon, tako treba. Mislim, to je moje uverenje. Nijedan ovaj čaj nije ispod 105 grama. A kad pravim čajeve gde moram da dodam... Dobro, i koliko nam ovo traje? Otprilike 30 dana. 30 dana? Da. Pijemo svaki dan? Jest, ujutro, svaki, uveče... svaki čaj ima svoje upustvo. A, upustvo. Čajevi se piju neki pre jela, neki posle jela, znači 3 šolje dnevno. Bitno je da stoji poklopljen 2 sata, kod nekih težih psihičkih stanja i 3-4 sata. Kod, zavisi kakav je sastav bilja, nešto se, ništa se ne kuva uglavnom. E, osim kad pravim čajeve za izbacivanje kamena iz bubrega, imam par receptura. Tu imam različite recepture i tu sam imala isto tako neverovatne rezultate. Da kamen koji je 17 mm sa 10, da on ode od 2 čaja. Ljudi kažu kako će meni taj jedan obični čaj pomoći. Savršeno. I kad ljudi dožive nešto, e onda preporučuju drugima. Hoćemo još jednu pesmu da čujemo. Može, može, pošto su pesme moj život. A, da. Evo, hoćemo. Pesme su moj život. Očekujemo knjiga i se... vašu knjigu. Lečenje lekovitim biljem. To, ako Bog, da trebalo bi biti u septembru, ako se kockice slože. Knjiga se zove Čuva mene Bog, ali ne mene, čuva vas, čuva sve nas, posebno. Koju ćemo pesmu čuti? Ova je Nada mi jača od plača, malo kraću pesmicu. Ćutim dok nemir slutim, što zvuga vetra pravi, i gledam da se ne predam očaju ako se javi. U nevreme se pretvori vreme i prve kapi se čuju, a ljudi se boje za svoje i vetar u naletu psuju. Reže, hladnoća i steže i u beznadje me umota celu, pa molim za sve što volim u svome malenom selu. Skoli me tama pa sama, u molitvi sklapam ruke, čuješ li Bože, da li može proći mi noć bez muke? I sve se stiša, i kiša, pa zamirisa sa svih strana, i nada mi jača od plača s rađanjem novoga dana. Stanka, hvala lepo što ste bili gošće jutarnjeg programa. Hvala ja ću vama čaj probati i Bogu hvala. I javit ću vam se. Neću da vam se ne javljam, nego ću vam se javiti da vam kažem, doduša nemam neki problem, ali ću nešto probati. Imam divne čajeve za uživanje, sad za kongres ishrane budućnosti. Za kongres ishrane budućnosti. A bit ću vas nešto i posle programa. Budućnosti, isto, ovaj, pravim moj rad je čaj za uživanje, gde sam obuhvatila 7 tih trava koje mogu da se piju svakodnevno, koje smiruju i opuštaju. Uverit ćete se, donela sam. Hvala što ste bili gošće u tim programa. Hvala i vama.